Ove nedelje energetika je jedna od najvažnijih tema. Predsednik je bio u Norveškoj, kao da je došao do novih saznanja i o tome šta nedostaje srpskom energetskom sistemu, ali kako da se on reformiše uz pomoć norveških stručnjaka i njihovog modela upravljanja. Izgleda kao da imamo i novu energetsku politiku koja je opisana u nekakvom zaključku koju nam je pokazala norveška konsultantska kuća, odnosno koju su za sada vidjeli samo predsednik i možda nova ministarka energetike. Istovremeno, cene energenata rastu. Danas saznamo da je dug EPS-a u prvih šest meseci skoro 50 milijardi dinara ili 400 miliona dolara. Šta Srbija može da uradi? Da li smo došli dotle da ovde više nema ko da upravlja energetskim sektorom? Razgovaram večeras sa profesorom i akademikom Slobodanom Vukosavićem, predsednikom Odbora za energetiku Srpske akademije nauka i umetnosti. Dobro večer, profesore, mnogo vam. Dobro večer. Normalno, hvala što ste ovde. Vi ste bili u ovom studiju pre nešto manje od godinu dana i svašta se promenilo. Mislili smo da smo, bar što se struje tiče, bezbedna zemlja. Za naftu smo znali. Ispostavili smo se i tekako zavisna zemlja i u struji. Šta se dogodilo po vama? Između ostalog, evo kao što sam čuo u prvom delu vašeg dnevnika, ima mnogo više kriminala, sone, kiseline i drugih neprijatnih događaja, ali vratimo se na energetiku. Potrebno je da koristimo svoju pamet. Mi imamo dovoljno stručnjaka koji dovoljno dobro poznaju energetiku da bi mogli da nam daju prava rešenja. Ako dozvolite, ja ću vas samo podsjetiti da je od 60. godina do danas srpska energetika omogućila pouzdano snabdevanje. Kao što smo uspeli da prođemo kroz teške periode, kroz bombardovanje 1999. godine zemalja Severnoatlantske alijanse, koje su pored bombardovanja bolnica, obdaništa, dece na mostovima, bombardovale i elektroenergetska postrojenja, a energetika je ipak obezbedila snabdevanje, mi smo zadržali tu sposobnost. Ne trebaju nam strani konsultanti da nam kažu ono što je očigledno. Do problema u energetici došlo je zbog prevelikog mešanja politike. Ni u jednoj zemlji energetika od toga nije slobodna, da se ne lažemo. Međutim, to se u poslednje vreme intenziviralo. Tako da, kakvi god bili direktori, oni teško mogu da daju dobar rezultat ako im se politika previše meša u posao. Ako vi ne možete normalno da završite jedan remont, zato što dolaze TV kamere i mediji da nekoga ili nešto slikaju, to vam onda remeti normalno. Nije samo razlog ta preniska cena, neisplativa cena, dotirana kod nas cena kilovata, razlozi su i brojni drugi, upravljački pre svega. Ako smo kod cene, problem je u tome što je cena mala i za bogate, a postoji i oni koji mogu da plate, a ne plaćaju struju. Znači, taj socijalni problem u rešavanju energetike nije dobro postavljen. Međutim, energetika ipak funkcionisala. Korene problema treba tražiti u onome ko energetici odlučuje, a to je pre svega Ministarstvo za rudarstvo i energetiku. Ono je zadnjih 10 godina pravilo dosta velike greške. Naime, radi se o tome da smo, umesto da se oslonimo na sobstvenu pamet, da sami pronalazimo rešenja koja su kompatibilna sa našim specifičnim sistemom, mi smo potpuno nekritički kopirali rešenja iz zemalja koje su sasvim različite i koje imaju sasvim drugačije prioritete. Zašto smo to radili? Zato što je bio preveliki pritisak da Evropa nema alternativu i svi smo podlegli tom pritisku. Mi danas vidimo, kako ste i vi lepo rekli u prvom delu dnevnika, da je Evropa sasvim nepouzdana, da moramo paziti šta preuzimamo iz Evrope, da bi trebalo da iskoristimo njene tehnologije, saradnju s njom, ali nikako ne treba da kopiramo njene greške. A o greškama Evrope u polju energetike mogli bi da pričamo satima, zato nemamo vremena u dnevniku. Kulminacija tih evropskih grešaka u polju energetike je ovaj energetski fijasko koji ima katastrofalne posledice na evropsku ekonomiju. Nemačke industrije se sele u Kinu zbog visokih cena električne energije, zbog visokih cena gasa. Sve se menja. Vi ste isto pri prošlom gostovanju, pre skoro godinu dana, rekli ste da ne postoji kalup iz drugih zemalja koji bi bio u potpunosti primenjiv kod nas. Kako sada vidite ovo što se dešava? Vi kažete, mi imamo stručnjake, ali država kao da je priznala ovde nema ko kompetentno da upravlja, angažuju se konsultanti iz norveških firmi. Koji su to modeli koji mogu, pošto sami ste rekli, nema kalupa. Da li je to taj skandinavski model ili na neki drugi način iskustvo norveških stručnjaka ovde može da da rezultat?
Pa, nažalost, kao što i vi i ja kopiramo neke evropske modele i u svom poslu, tako i političari kopiraju evropske modele. Opet, nažalost, taj novi model evropskog političara, to je jedan vrlo efikasan čovjek koji ima redukovan broj ciljeva, a to je da osvoji vlast, da očuva vlast, da uveća vlast i da je pretvori u financijsku moć. Tako da ne možete zameriti našima što pokušavaju da rade to isto. Hoćemo da uđemo u Evropsku uniju. Tako da odjedanput takvim političarima nauka postaje opasnost, a istina postaje neprijatelj. Umjesto da se traže objektivni stavovi kvalifikovane nauke i struke, nauka se zloupotrebljava da da neke kvazi naučne studije i kvazi naučna opravdanja, odluka koja je donela neka velika kompanija zato što smatra da će tako dobiti veći profit. Da li to znači da, po vašem mišljenju, ovdje i tekako postoje ljudi koji znaju šta i kako treba raditi, ali iz razloga koji ste naveli nisu oni angažovani već neko? Naši energetičari su pravili elektroenergetska postrojenja po Africi, po Arabijskom poluostrovu, po Aziji, da ne pominjem Teslu. Ključno ime savremene energetike je energetska elektronika. Ako odete u referentne časopise i udžbenike, vidjet ćete da kao imena koja se tu pominju, dominiraju naši ljudi. Dakle, mi imamo sa kime i imamo sa čime. Dobra stvar je što, koliko sam čuo, novopostavljeni direktor EPS-a želi da obnovi ono što je nekad bio savet EPS-a. To će sad biti naučni savet koji će okupljati domaće stručnjake. Dokaz da je nešto pozitivno krenulo u zadnjih nekoliko mjeseci je i to da mi sad mnogo manje uvozimo struju. Oko tog uvoza ja moram da vam naglasim da smo mi toliko novca potrošili za uvoz, da smo za taj jednogodišnji uvoz mogli napraviti jednu termoelektranu koja bi dala tu struju. Isto što smo čuli u tom na jednom priznanju koliko loše energetski stojimo i zavisimo od drugih, pojavi se podatak da samo u elektromreže u narednim decenijama moramo da uložimo 10 milijardi, a ukupna ulaganja biće preko 30 milijardi evra. Da li vi znate ili možete pretpostaviti u šta je to potrebno i šta tu je najveći raspad, što bi rekli, u šta se hitno mora ulagati ogroman novac? Problem je u tome što mi ne koristimo energiju vetra i sunca onako kako bi trebalo. Energija vetra i sunca nam može odlično poslužiti da proizvodimo ekološka goriva. Međutim, ako vi poželite da solarne elektrane i vetroelektrane priključite na mrežu, onda morate da uspostavite ravnotežu između proizvodnje i potrošnje i da vam skratim priču, morate da stavite nekakve baterije koje će da skladište energiju, što je jako skupo i što za Srbiju znači da će jednu pošast, a to je zagađenje suspendovanim česticama od uglja, zameniti druga pošast, a to je raskopavanje Srbije sa 40 rudnika, koje će nam uzeti površinu koja je mnogo veća od privremeno okupirane južne pokrajine. Ako hoćete da gradite skladišta, to užasno košta. Ja ću vam dati jedan primjer. A ako imate veliki udeo vetroelektrana i solarnih elektrana, onda na svaki dinar koji privatni investitor uloži u gradnju izvora, Elektroprivreda, odnosno vi i ja kao potrošači, moramo da uložimo 7 dinara za te takozvane troškove integracije. Što više gradite vetroelektrana i solarnih elektrana, ti troškovi progresivno rastu. Da stvar bude gora, vi nagomilavate izuzetno opasne i toksične i zapaljive baterije. Dakle, na način kako se u Srbiji primenjuju vetroelektrane i solarne elektrane, to vam je, ako ste čitali Alan Forda, kao super hik. Znači, kradem od siromašnih da bi dao bogatim. I gde je izlaz racije u sadašnjem stanju takvo kako je? Pa koji je pravac gde Srbija može iščupati iz tolike zavisnosti, bar što se struje tiče, koji bi najbrže dao neke rezultate i imali u Srbiji jednostavno ljudi koji mogu na kredibilan način da vode EPS, EMS, Srbija Gas i koja već još ključna preduzeća postoje u energetskom sektoru? Mi imamo puno ljudi koji su sposobni, koji su spremni, samo ih treba pustiti da rade bez svakodnevnog i neprijatnog upliva politike. A što se tiče našeg puta, mi nemamo drugog izbora. Mi moramo da premostimo 2 do 3 decenije sa ugljom. Kada bi uspeli da povratimo vlasništvo nad mineralnim i energetskim resursima na Kosovu i Metohiji, koji imaju vrednost veću od 800 milijardi, ili da vam kažem, 20 godina rada svega ono što Srbija napravi. To se neće desiti. Ja se tome ipak nadam. Onda bi imali uglje za 200 godina. Ovako ga nemamo dovoljno i pokušat ćemo da premostimo sa tim ugljom, ali trebalo bi obnoviti
opremu u termoelektranama, da bi one manje zagađivale, da bi se manje emitovale fine čestice i sumpor. Fuzija je preterano daleko. Nažalost, ona nije nemoguća. Nauka ima svoje rezultate, ali se svet usporio. Više se posvetio nekim ratovima nego razvoju fuzije. Dobru perspektivu imaju nuklearne elektrane, ali tu je mudra odluka koju u ostalom i savjetuju naši energetičari. Hajde da nađemo isporučioca koji je najmanje 15 godina u svojoj zemlji već koristio tehnologiju koju hoće ovdje nama da ugradi i tražimo od njega da se on brine o odlaganju opasnih materijala. To je neki put koji može da se... Hvala mnogo što ste govorili za Dnevnik. Za Dnevnik Nove govorio akademik Slobodan Vukosavić.